Anastasija. Molim. Zdravo. Zdravo. Kad čekam da te vidim, da malo popričamo, jer pratim, igraš dobro i na školskom i za jedinstvo. Odakle, reci mi, ta ljubav prema fudbalu? Pa ne znam, gledala sam tatu, pa mi se, ja sam zavoljela fudbal. Ja se sećam, si mnogo mala bila kad si počela. Pa imala sam tada 6 godina, nisam znala ništa. Ništa? Je te tata doveo na fudbal ili si sama odlučila? Pa ja sam sama odlučila. Koji si sad razred? Sad sam 6. 6. razred, super. Kako ti ide fudbal? Odlično. Odlično, dobro igraš. Ajde sad da ja kažem, ja mislim da si najtalentovanija devojčica u Pirotu, fudbalerka, jer ti to osjećaš, jer voliš da dolaziš na treninge, da se usavršavaš, da jednog dana igraš u nekom velikom klubu. Ja sanjaš o tome? Da. Hm? Da. A kakav si đak? Odlično. Odlično, to je najvažnije. A, vidiš da imaš i naslednice, ima dosta male dece. Pa ima. Hm? Ja volim da voći se da igraju futbol, jer im to više nije kao ono, znaš kad se skupite pa kažu, e, ova igra futbol, više to nije tako. Pa neke sad je postalo čak i moderno da devojčice igraju futbol. Pa neke ne vole, ali neke vole da igraju. Neke vole, tako. Ima vas dovoljno? Pa ima vas. Dobro, samo te pitam sad najteže pitanje, za koga navijaš? Za Zvezdu. Evo ti ruka, bravo. Anastasija, srećno, igraj futbol, budi dobra đak. Inače, ovo je dobro da pobegnete malo od kuće, od kompjutera, od svega, jel tako? Da. Sport je najzdravije što može da bude. Jesam. Jesi upisala još neku školu na Božićnoj školi ili nisi? Jesam, košarka. Košarka? Da. I to? Da. Jel ti ide košarka? Pa onako. Ako bi trebalo da se lomiš između košarke i fudbala? Pa naravno fudbal. Naravno fudbal. Dobro, želim ti jednog dana da igraš u Zvezdi, a? Hvala. Pa dalje posle. Hvala ti, ajde srećno. Hvala.